Zdravo svima, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U ovom videu pravimo poslasticu iz prošlog veka, ja ću je tako nazvati jer je zaista stara i to su još jeli naše bake i deke. Kao poslasticu sipala sam 400 ml mleka, dodala jednu kašiku šećera i prstohvat soli, sve to promešajte i stavite na ringlu da mleko provri. Za to vrijeme spremite taranu. Može biti domaća, može i ova kupovna. Stavila sam 5 kašika tarane ili ovako jedna mala šolja. Kada mleko ovako provri, onda dodajte ovu jednu šolju tarane i smanjite na neku srednju temperaturu. Tako mešajte nekih 5 minuta, a onda smanjite na ispod srednje temperature na jako nisku vatru i kuvajte nekih 10 minuta. Sve ukupno znači 15 minuta treba za pripremu i kada ovako dobijete kremastu gustinu, onda je ova tarana u mleku gotova. Baš bih voljela da mi pišete u komentarima da li ste ikada probali, verovatno će stariji znati i setiti se. Možete odgore da pospete rendane čokolade, ja ću dodati kakao za mleko, a možete naravno i nešto drugo. Ja sam inače bila ponesena tako što sam sada jela neki toliko ružan puding, neću reći koji je proizvođač naravno, i onda sam se prisjetila ove predivne poslastice i napravila i uživala u njoj. Nadam se da će i vama da se dopadne. Pišite mi u komentarima i ljubim vas sve puno.